divni gosti, evo divno društvo ovog trena sa mnom ovde u studiju. Kako izgleda umetnički projekat Dva kraja senke, Kulturni centar Čukarica? Da krenemo sa desna na levo. Ivana Zonjić, menadžer u kulturi Kulturnog centra Čukarica. A ovako da kažem, sad ja sve pravilno da iznesem. Slavica Osman, član Dnevnog centra i kluba za starije Čukarica. Jeste. Dobrodošli. Hvala. I učenik 13. Beogradske gimnazije sa nama, Luka Opsenica. Dobro jutro, dobro nam došao. Koji si to razred? Prvi srednji. Prvi srednji. Divno. Evo, pričat ćemo o vašem učestvovanju u ovom projektu. Evo da krenemo od Kulturnog centra Čukarice. Ovo je projekat koji je podržan od strane Gradskog sekretarijata za kulturu i specifičan je po tome zato što smo spojili dve na izgled nespojive grupe, odnosno mlade, tinejdžere i pripadnike trećeg doba. U najboljim godinama. Najbolje. Ove grupe su u najboljim godinama. Tako je. Kako to izgleda? Šta znači Dva kraja senke? Baš to, spajanje mladih i starih. Tako je, da. Koji je cilj? Cilj je da kroz dramske radionice zajedno spreme jednu pozorišnu predstavu, čiju premijeru očekujemo početkom juna, ali pre toga isto će biti neki delovi koji će biti prikazani u maju. Ja željno očekujem da Slavicu čujem jer mi ona kaže kakva će njena uloga biti baš u ovom projektu. Ovo je divno. Prosto nespojivo je bilo i nezamislivo mladost i starost. Ali znate kako, raspon godina od 15 do 84 divno se uklopilo. To su učinile Tanja i Branka, naravno spojile su ono što je nezamislivo bilo. Tako da jednim delom ove naše predstave mi ćemo nastupiti i 7. i 9. maja na festivalu međugeneracijske saradnje koji se održava u Beogradu, koji organizuju klubovi za starije gerontologije. Tako da zahvaljujemo i Studiju B što nas prati uvek. Studio B gledamo, Studio B nas sluša i mi nikako ne damo Studio B. Nadamo se da će ovu manifestaciju ispratiti do kraja, što znači i u maju i u junu tu našu predstavu koja bude. Svakako, u svako doba, to je dogovoreno. I ćemo mi na vašoj probi da mi vidimo kako ste vi to spremili i šta je to što ćete na samoj premijeri koju ćemo čuti kad će biti tačno u maju. To je nedeljom od 10 do 12 naše probe. Probe su nedeljom u Kulturnom centru Čukarica, a početkom juna, tačno još ne znamo datum, ali bit ćete pozvani da prisustujete na premijeri. Karte za prvi red. Ma da vam kažem, to je više nego sigurno. Dogovoreno. Luka, kako izgleda uopšte i tvoji drugari i učenici 13. su uključeni u ceo projekt? Tako je. Pa ja sam mislila da je to nezamislivo i u stvari nisam ni bio obavešten da ćemo raditi sa ovom grupom ljudi. Moja profesorka srpskog, profesorka Biljana Radisavljević, pozvala da učestvujem u dramskoj sekciji i radili smo u našoj školi i posle kad smo došli u Kulturni centar Čukarica video sam s kim ćemo raditi. S kim imate posla, pa se postavilo najbolje kombinacije. Lepo smo prihvatili starije sugrađane i oni nas i mislim da će ovo biti odlično i nadam se da ćemo nastaviti saradnju. Koliko učenika 13. Beogradske učestvuje? Mislim da nas ima 6. 6, pa lep projekat. To će biti verovatno i tvoje dalje angažovanje u 2. i 3. godini. Nadam se. Hvala mnogo što ste bili. Još jednom ćemo samo ponoviti i reći. Ja zakazujem već ovo recimo 23. aprila vi dođete pred ono samo finalno. To je već dogovoreno. Vi ste onda sa nama, to je subota i sa nama ćete biti u studiju pa da vidimo možda i neki deo ovdje izvedemo u studiju. Jel može? Kako da ne? Sve je moguće. Zakazujem i hvala mnogo s obzirom da će uskoro u studiju ući dame koje će baš i koje prate i podržavaju ovu akciju kao što smo rekli slušam, gledam, nedam. Još samo dozvolite da ponovo ponovim 7. 9. maj isto naziv je OK. Međugeneracijska saradnja. Vidite što ima dobar naziv. Naziv koje svaka generacija i tekako primenjuje. Hvala vam mnogo. Hvala vam što nas pozvali.